Ja sam Saša Rudić, telohranitelj Slobodana Miloševića, pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, jedinice koja je obezbeđivala predsjednika Srbije i Jugoslavije u tom periodu kada je Milošević to bio. Na tom mestu su sedeli patrijarh Pavle, Momir Bulatović, Slobodan Milošević, Jovica Stanišić, general Ratko Mladić, Radovan Karadžić, Momo Krajišnik i otprilike su razgovarali o tome šta se sve događa, kako ti događaji treba da se reše. Slobodan je dao Milošević predloge i zaključke njegovih razgovora sa predstavnicima međunarodne zajednice i tako dalje i dao predloge šta on misli da treba da se uradi. Tako da sam ja tada u stvari prvi put shvatio da on ne radi ništa nečasno, znači ne radi ništa što se ne zna ili da nekoga nije pitao ili da mnogo njih nije donelo maltene jednoglasnu odluku o svemu onome što će on kasnije da učini. Interesantno je to da su kasnije mnogi od učesnika tih događaja negirali, pa su govorili, na primjer, da eto, on je bio, ne znam, nekakav diktator i valjda sve to što su im rekli tamo, ti međunarodni faktori treba da kažu, a da bi sačuvali to malo nekog blaga kojeg su opljačkali, su smatrali da je to pametno, da to tad urade. Mislim, masa ljudi ne zna da je Slobodan Milošević vozio sam svoj automobil i da je Mira bila suvozač, što sam se nasmijao, pošto ona žena plašljiva, mislim, ona ne voli tu brzu vožnju, a on je vozio otprilike kao na trkama, tako da mogu misliti na što je njoj ličio svaki taj put. Tako da bi on najčešće, na primjer, tu u okolini Beograda ili do Požarevca vozio, ili kad ide na godišnji odmor vozio sam. I onda tu, naravno, bude i tih nekih interesantnih priča, kao što je, na primjer, da on stane, pa da mu, ne znam, oni cigančići navale da peru šofer šajbno, onda mi tu otprilike ne odreagujemo, mi izađemo iz kola, tu sad nema plašenja nekog ljudi. Gledali smo stvarno da ako izađemo iz vozila da to bude, da imamo neki razlog za to, da ne bude to samo da bi mi pokazali kako je neko ispred nas mnogo važan, kao što se to danas često dešava. Nikada nismo skoro koristili rotacije. Uglavnom je tamo primao sve te zvaničnike Evropske unije, znači ministri inostranih poslova, te ruske delegacije. Ja sam bio uglavnom do Daytona tamo svaki put, pa on njih impresionirao na razne načine. Pre svega svojom oštrinom uma, harizmom. Uvek im je postavljao pitanja zašto nešto rade, što je protiv čak i zakona u njihovim zemljama i tako dalje. To ih je dovodilo često u neprijatnu situaciju i stajali su uvek pred njim kao đaci. Jednostavno, oni nisu bili ti koji su mogli njemu da objasne zašto nešto rade od naše zemlje. Sećam se te jedne situacije kada je bio Wesley Clark ispred Sjedinjenih Američkih Država na nekom razgovoru kod nas. Predsjednik ga je primio. Ja se sećam, tada je Slobodan Milošević pitao Wesley Clarka zašto vi toliko pritiskate moju zemlju i da li ja mogu od vas da zahtevam da mi date neki papir na kome ću ja da potpišem sve što treba da uradim da ostavite moju zemlju na miru. Ja sam bio u šoku, pošto, mislim, znam engleski jezik, koji bio sam u šoku kad sam čuo to da je on rekao. Ovako sam pogledao direktno njega i posle toga Wesley Clarka ovo je samo ustao, okrenuo se i otišao. Jedno jutro je došao rano nešto, znači 6 sati ujutro, došao je Dojčilo Maslovarić u rezidenciju. Tražio hitno da vidi predsjednika Miloševića. Dojčilo Maslovarić inače bio ambasador u Vatikanu.
I Sloba onako u badem mantilu silazi dole prizemlje, pita onim njegovim karakterističnim, onim naglaskom, pa šta je to toliko važno, dojčilo? Kaže on, pa eto, imam hitnu poruku od pape za vas. Kaže njemu Sloba, ma jebote, papa, naši okrenu se i vrati se gore u sobu. I ja sad, ja uvijek se setim te priče i kažem, čovječe, mislim, stvarno, i čuješ gore za stepenice kako ide viče, čuj, papa je, kao mislim. Uglavnom, on je za vreme tih aktivnosti NATO pakta, tog krvničkog bombardovanja, često u nekom privatnom vozilu koje smo mu mi obezbedili, išao po gradu i imao je tamo na nekoliko mjesta neke stanove koji su mu dali vlasnici tih stanova da on može tu da boravi i da vidi otprilike šta se tu dešava, kakva je atmosfera. Nije čekao neke naše izveštaje pa da sad vidi. Nije imao razloga da nam ne veruje, mislim, mi su mu obično govorili tačno to kako jeste. Ali on, eto, bila je Mira uvijek prisutna sa njim, hteo on da vidi to svojim očima kako izgleda i te utiske da ponese sa sobom i šta ja znam, mislim. Sve u svemu, ja sam 6. oktobra došao na posao misleći da će da me demonstranti obese za neko od onih topola tamo u Užičkoj ulici. Jer to je, nema šta, videlo se da je jako loša bezbednosna situacija, da ujutru kad sam stigao tamo, zatekao sam da nagovaraju Slobodana Miloševića da to krenu u neku akciju, neku kontraofanzivu protiv demonstranata, na što je on rekao, pa nećemo valjda braniti Srbiju od Srba. A ti koji su mu to predlagali su kasnije pričali sasvim druge priče na televizijama, tipa, evo, da nije bilo nas, ne znam, on bi uradio ovo, on bi uradio, bile su drastične odluke, ne znam. Dakle, mnogo laži sam čuo tada i do danas vezano za taj 5. oktobar. Negde oko 12 sati već sam uveo Igora Ivanova, ministra inostranih poslova, kod njega, gde su oni njemu dali nekakve garancije da navodno ne mora da brine i šta ja znam. I u 19 časova predsjednika Koštunicu. Dakle, on je došao kod nas u objekat i ja sam doveo ga Nebojša Pavković, odveden ga kod Miloševića. Nebojši nismo dozvolili da uđe, Pavkoviću. Mislim da on tu nije imao šta da traži u tom razgovoru. Dugo su pričali i sećam se kad je nešto mi je Nebojša Pavković rekao, ja sam rekao treba te bude sramota samo tog ordena slobode što si ga dobio posle NATO agresije. Neposredno posle tog razgovora Slobodan Milošević ispraća Koštunicu i kaže, ako hoćeš da razgovaraš, Nebojša, možeš sada da uđeš, a on kaže, ne, ja ću da ispratim predsjednika, pa ću da vam se javim sutra, a Slobodan Milošević mu kaže, ne moraš sutra uopšte da mi se javljaš. Bilo je posle toga nekoliko interesantnih situacija. Sećam se da je bio neki pokušaj da se Sloba Miloševiću omogući odlazak u Rusiju. Ja sam bio tu prisutan i vidim da se on nešto uzšetao, da nešto razmišlja. U jednom momentu me pogledao i ja sam to shvatio kao da hoće da mi se obrati. Pa priđem i pitam, izvolite, druže predsjedniče. A on kaže, ne razumem, kaže, zašto bih ja bežao iz moje zemlje? Pa ako sam nešto uradio, neka mi sude ovde. Mi smo zemlja koja ima ispisane zakone, mi nismo neka afrička divlja zemlja. Tako sam se i ponašao i kad je hapšen predsjednik Milošević. Dakle, uz svo poštovanje zakona, nikakav problem nije da se izvede šta god država hoće. Država je najjača, ne može bude Milošević jači od države.
niti bilo koji pojedinac. Tako da sam se čudio tim nekim scenarijima u kojima učestvovao i Legija. Ja sam te noći razgovarao sa njim i on je sam govorio, nije mi jasno što ga ne puste da šeta ovde s paunovima ili već ne znam šta. Sve u svemu, u tom cirkusu koji su oni nazvali hapšenje Miloševića, smo ja i Filipović Dragan, moj kolega iz posla, presekli taj napad na objekat. Mi smo pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u tom trenutku još uvijek, mislim, ne razumem uopšte jednu takvu akciju MUP-a protiv MUP-a. Mislim, ne znam koji je to mozak smislio. I izađemo ispred da pregovaramo, bili su tamo Zoran Mijatović. Sa te druge strane, on je vodio akciju Legija kao Milorad Ulemek, popularno znan u narodu kao Legija, sa nekom njegovom jedinicom, ne sa nekom, nego sa jedinicom specijalne operacije i sa tim rezervnim sastavom sastavljenim od onih pripadnika koji su danas uglavnom kontraverzni biznismeni. Bio je šef obezbeđenja Delte, Miškovićeve, tu. Bio je Bracanović, kao, ne znam nija šta je on predstavljao tamo. I uglavnom taj tim je bio, ja sam i pitao šta to radite, pokazao sam im svoju službenu legitimaciju pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova jer legitimisao se i rekao šta, mislim, ne razumem šta radite, ovo je objekat pod zaštitom MUP-a. Bilo kakvo naređenje ako imate da uđete ili bilo koji način na koji treba da nešto uradite, onda to uradite tako što ćete da razgovarate na nivou MUP sa MUP-om. Mislim, nas pozovete dole i to je to, mislim, nema šta. Nepotrebne su te stvari. Međutim, očigledno da su oni imali neke druge zadatke i da ti zadaci nikakve veze nisu imali sa vladom Srbije. Vlada Srbije je tu bila servis američkog ambasadora, a njega baš i nisu interesovali naši zakoni. On je morao da u nekom roku koji mu je dat da reši situaciju i on je to uradio kako je znao i umeo. Tako da je na kraju tog čitavog cirkusa Sloba sam seo u auto i odvezao se u CZ. Teško mi je bilo tu, najteže mi je bilo to što mi je komandant garde bio prisutan jedno vreme, general Bojević, i što je napustio objekat i ostavio mi još te njegove ljude da o njima vodim računa, jer tu su bila 2 oklopna vozila sa posadama, bilo nekoliko ljudi na kapijama. To su sjajni ljudi, pripadnici te čuvene jedinice Kobre. On je jednostavno izašao iz objekta i rekao ja odo, ti sad vidiš šta ćeš. I sad to vidiš šta ćeš je širok pojam. Eto, ja sam video šta ću. Znači, ono što sam mogao, stvarno sam uradio. Ispred sebe sam imao jednu kompletnu jedinicu ljudi čije su ruke krvave do ramena. Ne samo to što su kasnije ubili predsjednika vlade Republike Srbije, već niz nekih zločina vezanih po njihovom instruktažom u nekom ratu zemunskog klana sa drugima i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, svesni smo mi bili, koji smo bili unutra, eto nas nekoliko, kažem, tu smo bili ključni u toj situaciji, ja i Filipović Dragan, svesni smo bili mi šta radimo. Znači, najčuvenija pucnjava koja se desila tamo upadom na objekat jeste ta što je taj momak držao u hekleru metak u cev pa je sam upalio kada je preskočio ogradu. To sad oni naravno nisu htjeli nikada priznaju da kažu pošteno. Ja im nisam kriv što im je takva obuka i što su na takav način spremani da se za malo nisu poubijali među sobom. Nisu oni pobegli sa ograde zato što je on sam sebe upucao, ne za malo, nego upucao sebe i ranio čak i novinara jednog tamo. Nego kad su vidjeli oklop unutra i oklopna vozila, znači kad su vidjeli bovove koji služe upravo za razbijanje takvih stvari, zato su se oni povukli. Tako da kasnije u nekom našem razgovoru koji je trajao satima i u mom ulaženju i izlaženju unutra i u pokušaju da umiri malo stvari i s jedne i sa druge strane i da spustim loptu na zemlju, jer meni su tad u tom trenutku u objektu bili i vojnici na služenju vojnog roka. Pa se zamislite da je neko od njih nastradao, na šta bi to ličilo. Tako da mislim da sam ja moj zadatak te noći ispunio jako dobro
ponosan sam na sebe, sigurno da ne znam, ja mislim da niko ne bi mogao to bolje da uradi i da je prošlo bez kapi krvi, prošlo je. Dakle, Slobodan Milošević je bio hrabar koji uvek, mislim, to nema diskusije. Bio je tu prisutan sve vreme i kad je video da će nevini stradati i da će to ovi napraviti lom, on je seo u auto i otišao u CZ, mislim, što to. Mislim, Rakočević je bio sa njim, moj kolega i šef obezbeđenja iz Požarevca i Bogoljub Bjelica, njih trojica su otišli. I tamo se sam predao, mislim, sam rekao, evo šta ima. Napisao sam žalbu, pošto je diplomirani pravnik. Moja poruka je pre svega upućena građanima i žiteljima svih naših srpskih zemalja da se ne plaše, da se ne plaše nikoga, da će Srbija opstati, da vole svoju zemlju i da ukoliko dovoljno budu imali ljubavi prema Srbiji i srpstvu, da je to dovoljan napor koji treba da se učini da se odbrani ova zemlja.